nesporazum tu bio i onda sad merimo ko je jači karakter. Šalim se. Ne znam, čutljivi je, otkud znam. Čitav dan je takav. Šta da mu radim? Takav nije samo prema... Ne, nije samo prema meni takav, takav je prema svima danas, tako da, eto, to je neka njegova faza i da, nije mu dan, treba da obije. Znači je ništa strašno, to je bitno. Ne, da je nešto strašno. Da je nešto strašno... Vjerojatno bismo se isto ovako ponašali, samo bismo bili smoreniji.